Svi se borite u svakoj smeni za što veći bakšiš i za što veći broj pozivnica koji ćete podeliti ljudima. Nagrada bit će najbolja do sada. Điđi, miđi, ovo, ono, kao super smo si, ne? Smo si super, da me nema zajebavati. Ja bi njega novno mirila. Ako te slučajno vidim da se muvaš po WC-ima, letiš s kreveta. Neću ja po WC-ima. Bože da se napunilo. Idemo. Ja mi se dogovorim kome ćemo dati minus. Darko, sve su još tu. Nisu otišli. Stani, jedna bolesna osoba u ovoj kući si ti. Ajde. Kako se Darko ponaša, tako bi očekivala da se ponaša Sven sa 18 godina. Ali Damir me iznenadio. Kao robinja. Ajde, i sa četiri smo jake. Damir je definitivno Ksenijino kućence. Snupi. E, Aleksa, dođe vamo ili ću da te bijem, ali ozbiljno. Ovo je najveća laž koja postoje. Ti si dete đavo. Nemoj tako da radiš to. Gle. Jebote, kaki ćeš da narasteš sad, a?